isprkaljeni borac koji je danas nešto pevao, ali malo uradio. Pa dobro, derbi utakmica, domaća ekipa je pokazala veću energiju od nas. Pa samo energija. Pa dobro, nije samo energija, u prvom povremenu su bili dosta bolji. Mogli smo da primimo 2-3 gola sigurno. Ne, više. Pa dobro, sad eto, tako prošlu utakmicu i mi smo imali šanse, nismo iskoristili ovde kad smo bili, pa smo izgubili u drugom povremenu. A sad je, eto, prvo povreme su oni bili dosta bolji, drugo povreme je bilo egal utakmica. Dobro, mi smo malo bolje ušli, ništa ni oni, ali eto, na kraju verovatno su dobili nagradu, zaslužili su danas pobedu, ja im čestitam i eto, nisu slučajno, eto, imaju 8 utakmica, 8 pobeda, znači to nije slučajnost. Hvala ti, sve najbolje.